ko želi da učestvuje u Minecraft Premium giveaway accountu, bukvalno samo da uđe ovaj ovde video i da napiše hashtag premium, kao većina vas. Ima 390 komentara, znači 300 njih je sigurno učestvovalo. Tako da idite u ovaj klip, još 2 dana do izvlačenja i sretno svima. A mi idemo u klip. I pozivam vas, lepo ću igrao Microsoft Games na Block MCU, tako da možemo da krenemo. Ovoga puta neću da radim neki komentari tipa da vam čitam komentare ili tako nešto. Želim da probam da vinam ovaj game, brukam se ovde, znači ne mogu da vinam Block MCU, ne znam o čemu se radi, ali videli ste sami prošli video da sam igrao na Block MCU, svaki mogući haker je bio i to nije realno šta mi se izdešavalo. Ja se zaista nadam da ću uspeti, gledaj Hannibali, okej, nadam se da ću uspeti nešto da napravim. Ja nisam bio izdržao prošli video ni do deathmatcha, ni do deathmatcha ja nisam mogu da izdržim, tako da daj da probamo nešto ovde da uradimo. Aha, okej, imamo pisove. Ode Hannibali, ode Hanni, brate moj, a šteta, mogu sam se utimati sa njim, okej. Ajde probamo da izvedemo nešto ovde, neku foricu. Će doći ovaj brazer. Kako sam ga oborio samo? A, slatko. Gde si ti? Sivi, to si ti! Mile! Ne znam. Tako da ljudi, ajde više da završimo, da se ovde uozbiljimo. Da se uozbiljimo i da vinam ovo. Idem odmah ovde. Odmah idem ovde da skupim, ja ne pamtim kad sam bio ovde prvi i skupio sve ovo, ali definitivno se dešava to da izaberem pogrešno vreme snimanja. Znači ja kad uzmem, mislim hoću da snimam, uzmem ono, ne znam, oko 5-6 sati i tada bukvalno nemoguće šta mi se sve dešava, šta se događa, ono je prebolesno. Tako da videli ste i sami, ja rekao Larmi, on nije mogu da veruje i uđe Larmi i on lik. Vino je 10 partija za redom. Znači, ispišao mi se onako u facu. Tako da, ne znam o čemu se radi. Vidjeli ste sami kako je ono bilo, ono je prebolesno što mi se bilo dogodilo sve. Znači, koliko hakera, brate, to nije moguće. Vidimo tamo lika jednog, tako da napašćemo mi njega. Samo da ja odavde skupim, nadam se, nešto dobro, a? Imam već Iron Chestplate, eto mi treba i treba mi bow. Ovde, znači na ovom glupom serveru treba što više stvari da se lootuje da bi skupio bar nešto malo strela. Evo, ja imam tek sada 3 strele. Ono, nije realno. Nije realno zaista šta se događa. Ali, eto, nema veze. Tako da vi lajkujte video, ljudi. Izabrate me na Instagramu ako hoćete besplatne Lunar kozmetike. Tačnije, javite mi se na Instagramu ono, za besplatne Lunar kozmetike. Također mi, ako želite besplatni Minecraft Premium, da mi se isto javite na Instagramu. Zapratite me na TikToku i na Snapchatu. Na TikToku počeo sam da kačim te neke smešne momente i verujem da će da vam se svidi. Tako da, šta da vam kažem, ljudi, šta da vam kažem, ne znam, ja mislim da ima još nešto, ali eto sad sam zaboravio. Zaboravio sam žešće, ali nema veze. Nema veze, glavno sam rekao. I da, dobijam svaki dan poruke i vidim da većini treba pomoć oko svega i samo se strpite, ono, odgovorit ću svima. I uglavnom većini pomognem i to mi je ono drago. Tako da, uživajte vi meni, ljudi, uživajte i samo strpljivo čekajte, onako da vam se javim. Okej, ostalo nas je poprilično malo, ali dobro. E, te strele volim, to hoću. Vidimo šta ovde ima, dobro. Okej. Ajmo ovde. Čovječe, nisam dobio ni jedan dajmon, a toliko često da sam lootao, čemu se radi? Ni iron, ni boots, ni ništa. Nema veze, nema veze. Ajmo mi, znači odlučio sam da igram sada malo defanzivnije. Svaki put krenem ofanzivno i tako se zeznem. Pritom ono, likovi nisu normalni šta rade ovde. Kao da je server, ja ne znam, napravljen za
Ma ne znam ni sam. Ok, deathmatch je, deathmatch je, moramo požurimo. Moramo požurimo i mislim da ću da enčam ovaj sword na brzinu. Ako budem stigao, daj to vamo, nema ovdje ništa. Ovdje, ništa nema, specijalno. Idem brzo da, čekaj ovdje. Oh my god, nismo ni full iron. Pa ja ne vjerujem, sam bog mi je ovo bacio ispred. Eto. Eto, 100%. Ajmo ljudi mi da se, da enčamo, nadam se da stižemo. Nadam se da stižemo da enčamo, brzo, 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 brzo. I to... Stone sword samo. Aj, brže malo to, Ivane. Ili možda bow da enčam, sad ću im. Sad ću im, što ću napravim ovdje. Sharpness, ma da. Joj, kad bi samo imao jedan taj, nema veze. Izdržali smo bar do death matcha, eto, do death matcha smo izdržali, tako da... Lagani smo. Okej, koga napasti ovdje? So, nisu tim, okej. Idem ja napadnem ovog ovdje lika. Okej. On je mrtav. Good fight, brate moj. Ćemo se mi malo povući ovdje, oni se kolju, to je bitno. Bitno je da nije... Da nije tim. Mada, da imam bar 30-ak strela onako pa i da timuju ili tako nešto, ali ja nemam ništa. Mogu ja napravim FNS, to mi treba. To mi treba. I sad smo, ja mislim, mirni. Mogu napraviti i gepl čak. Ovakvu vrstu stekovanja ja volim, iskreno ljudi. To volim. Okej. Nice. Ajde sad mi polako ovdje uradimo. Ćemo da uletimo u jedan clean ovdje. Hoćemo. Ajde sad ti dođi. Šta ima on? Stone sword, isto sharpness, okej. Ajmo ga bovati pošto... Lik je samo bežao, tako da... Ovo je nadam se bilo okej. Mislim, nije baš bilo okej klinati, ali šta da radim. Prvi game, prvi win. Idemo dalje. Znači, kad smo fokusirani na Sral Games, trebalo bi da bude sve okej, ono. Koja je uopšte ova mapa, ja ne znam. Znači... Poenta je što više da se stekujemo, što više, što više ljudi, Hollywood, ne znam da li ide na Hollywood ili na Revolution, aj Hollywood, lajkujte video, razbijte taj like da uđem u taj recommended ljudi, vidim da vraća vas sve, sve vas vraća i UHC, i UHC meetup, i UHC meetup s vašim teksturama, i Sral Games čak, samo do duše, eto malo je ovdje odvratan, ali šta da mu radim, ajde da probamo... Da izdržimo i na ovoj mapi nekako. Nadam se da hoćemo. Poenta je da se što više stekujem. I što više strela da skupim i čak je za gepl. A ja to ne radim ovdje nikako. Ne budem skoro ni, ono, ni full iron. Naročito sad ova mapa. Treba da naučim ono gdje se nalazi koji čest. Na svim mojim mapama i bit će dosta lakše. Uvijek sam imao tih problema sa tim čestovima. Nikad nisam ovdje iskupljam. NemCG-u na primjer. Ja nisam znao gdje se nalazi koja ono... Tier 2 ili tako nešto, tako mislim neki čest i što se desi, pa Ivan crkne svaki put, mislim ono. Svaki put crkne, ne budem ni full iron i eto, to se sve izdešava. Da, da, da. Dobro je, dobro je, mislio sam da sam nesposoban da pobedim glupi blok MC, ali dobro, ajde, zaznao sam se ja. Moram da budem malo fokusiran više na to i to je sve. Pa de, ja prošli video, sve vreme ja pričam s vama, konstantno ono. Mislim, pričam ja i sad s vama, nego onako... Posvetim sve vreme ono vama, čitam vaše komentare i sve to. Okej. Jel imam problem s ovim chestom? Ja mislim da ću da idem ovamo, northwest. Rekao sam da imam problem s ovim chestom, nije sa chestom, nego sa ovom mapom. Ne znam da je ono, da idem da bi se stekao, ali iću northwest, baš da vidimo uz ove stepenice. Pa ćemo da probamo nešto da napravimo. Ajde prvo da vidimo ovdje šta možemo, fishing, ovo, ovo. Ovo, oni se mlate, beži odavde Ivane, beži odavde, stavljaju ovo i to je to, nice, dobri smo. I lik mene juri. Dobro. Okej, ništa, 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 šalio sam se, brate moj, šalio sam se, ljubite, brate. Idemo mi gore, on neće nas juri, to je to. Nećeš mi, brate moj, uzimati rutu, kao uzimati rutu prvi put, ovdje ja dolazim. Ne! Hannibuli, gdje si Hannibuli? Zdravo Hannibuli, zdravo.
Joj, da sam imao sword pa da sam blokirao, ali ne, ja sam imao axe, brate moj, unlucky, baš unlucky. Eko, jel, taj lik ovde sad, da imamo, central 37, Elea, ti si tu, Sveš da vidiš, tako je, brate moj, iskritaj ga, znači. Tako da ja nisam dugo, baš dugo nisam s njima SG-a da nisam imao ono nikakav komentar, tako da malo je to, malo je čudno, evo ga Hannibali, okej. Mrzim ovu mapu iz razloga što jednostavno nemam pojma rutu ovde i ne znam uopšte da li se isplati da idem, neću da idem centar sad, u stvari hoću, šta neću. Neću ipak ići pošto sam bolestan i poremećen, ima neki poremećen onako u glavi i jebi ga. Prosto sam nenormalno retardiran i jebi ga, tako se dešava sa bolesnicima poput mene, zato što sam jako oboleo lik. Nemam uopšte isku... E, daj mi te leggings, oblači to. Tako je. Može. Ajde da se tekujemo samo da nađemo ovde što više i što bolje stvari, ali nisam baš siguran koliko ja znam ovu mapu. Tačnije, ne znam je uopšte. E, strele, to mi reci, vrate. Sad kad nemam bow, ti mi daješ strele. Ali nema veze, valjda će se naći, nisam toliki baksus. Još strela, omega. Što će to da bude? Bow. Da, to će da bude. Mislim da sam izabrao dobru stranu. Tako da... Dobro, samo nam još treba iron chestplate i šta još, stone sword, eventualno diamond 1 za diamond sword i da probamo da ih ubijemo sve, ja mislim da ćemo uspeti, mislim da hoćemo, sad smo focused, imamo dosta strela, to volim da vidim, čak imamo bočice za enchantovanje, ne znam da sam trebao da idem na levu stranu, dobro, ovo neću skupljam, ovaj lik nema ništa. I izubijao se, okej, daš mi to, obaci, nice, imamo taj gold sword, dobra, hvala ti puno vrate moj, šta si ti ovdje skupljio, o, nice, si imao fishing, nisi imao fishing, loša stvar, loša, ovdje ćemo ostaviti ove neke sitnice, pa, ko bude imao sreće da pokupi ta sranja, slobodno. Čekaj. Je lik pokupio ovo ovde, na primjer? Nije. Stone sword je okej. I... ništa od ovoga. Moramo nađemo iron chestplate i fishing rod. Bez toga smo... iskreno zeznuti. Ovo je njegov stone sword, bacit ću ga, ne traja mi. Dobro, imamo za iron sword. Traja nam još jedan diamond. Ajmo, gdje si diamond? Gdje si? Ovdje imamo 3 česte i ovo je sve lutano, jel? Da, lutano. Pa ne, ja zapravo ovdje okrećem oko cijele mape. Znači ja sam trebao... okej, imamo FNS. To volim. I može cobweb. Dobro. 4 golda, daj skupljaj gold. Ja isto ne skupljam gold. E, ovo treba. Ovo mi je bitno bilo. Ićemo mi centar. Samo još sekund da vidim što se dešava. Upad u trans. Treba mi fishing rod, bolesniku. Joj, gdje fishing ja nađem, ljudi? Aj, ko bude imao sreće, neka uzme ovo. Okej, neko mi se javio. Da, gomila vas, evo već trenutno mi neko piše od vas na Instagramu. Traže ljudi pomoć, okej, stiže pomoć. Samo polako. Dobro. Omg, ništa ovdje nema. Gle, 12 tikova, povećajte malo rating za strele, eto, molim vas. Kao molim vas. Deathmatch je sad. Nisam stigao da nabavim fishing sebi. Omg. Aj, možda me pogleda ovde. Sve vreme bow. 50 sekundi. Ja moram se vratim da kraftam diamond sword. Nije loše ni ovo. Nije loše. Daj mi ovde nešto, ništa. Ne daj mi ništa. Omg. A ti imamo taj full iron bar, ali bez fishing roda ljudi ništa smo bez fishinga. Molim! Ćao, daj mi taj fishing. Hvala na diamond swordu, baci ovo sve, ne treba mi. Imali smo sreće žešće s ovim likom. Molim? Hannibali. Kako Hannibali?
A ne, nije, samo mi poslo srce, ne znam zašto. Ne znam zašto. Okej, okay, napravit ćemo više FNS-ova ovde. I oni se kolju, to je okej. Okay. To je okej, okay. Knockback, neću knockback. A neću boga mi ni sharpness dobiti. Nice. Okej, okay, šta se dešava? Ovaj lik mi je poslao srce. Pa razočarat ćeš se, vrate, moj u mene. Okej. Okay. Aha. To je taj FNS. Nema, brate moj, nema tima, nema. Ne znam što ovo radiš, brate moj, ne znam što radiš, to samo me fajtaj, druže. Samo me fajtaj, okej. Okay. Aj, brate, ti dođi. Yeah. Ti si mrtav žešće. Ti si podlego jako. Ne znam zašto šta sam uradio ovom liku pa mi poslao srce, vjerojatno sam, zašto sam ubio onog lika. I to je to, okej, okay. 1, 2, GG's, vinali smo i ovaj game. Idemo još jedan ljudi, po još jedan game, po još jedan, nadam se ja. Nadam se ja, prejako. Okej, okay, koja je ovdje mapa? Revolution V2, može, to volim, tu znam rute. Stefan Lazić, imamo Balkance, pozdrav za Balkance, veliki pozdrav vas, who speaks Serbian, please, ja. Ja buraz. Ja buraz. Ja. Ja pričam. Žensko sam. Ja se izvinjavam stvarno. Hoćete tim? Dobro. Dobro. Ovaj kaže muško, ovaj kaže aj se smuvamo. Ovo još jače. Ja hoću. Ajde Diesel. E tako. Ne psovajte. Pa ko psova, brate moj? Hoćemo ići odmah tamo, a? Idemo odmah tamo. Neka njih ovdje, nek skupljaju centar, nek se nalože. Idemo mi tamo po taj full iron. Idemo po full iron, malo menjamo taktiku i to. A možda bude i neki haker ovdje, zadesi se. Ide gas. Neću, budem cringe. Htio sam da napišem nešto, ali neću. Neću, neću. Ovde može, beži dalje Ivane, beži dalje. Beži. Ovaj lik boji armor. Samo ti boji, brate moj, ali nemoj mi prići. Ne mi prilaziti, okej. Okay. Oh, smara ovaj sa fishing rodom. Beži ovde, ovde, ovde. Ovde, ovde. Može diamond i beži sad ovamo. Tako je. Ne, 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 neću ovo oblačiti. Pogodak jedan. Pogodak drugi. Je lik me i dalje juri, jel moguće to? Daj, treba mi, eto. Trebaju mi stvari, brate, ovdje. Trebaju mi stvari, ovo, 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 ovo. Gde je lik sad taj? Može iron chestplate, može i ovo. I idemo odmah gore na ovu kulu. Da uzmemo fine stvari. Pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Može. Kako se uvijek sasarem, znači kad čujem ova vrata. 100 puta. Okej, okay. Aj prvo ovdje, vidimo što se dešava, upada u trans, imamo diamonds, okej, okay, okej, okay, neće se gubim previše, previše cringe, nekad previše cringe-ujem, ali šta da radim, okej, okay, diamond sword, dobri smo ljudi, ali nismo dobri sa glupim knockbackom, ne vezi, nadam se ćemo naći još, ovdje nema ništa, ovo sam već skupio, ovo gore nisam, ajmo, može iron chestplate, to volim, skači dole. Skači dole, Ivane. Okej. Okay. Mislim da ovdje nije ništa lik pokupio, što je okej. Okay. Jesu ostali Balkanci? Nisu baš svi. Nisu baš svi. Imamo taj diamond. Ovo niko nije luto, što je prejako. Iskreno, ko bude imao sreće, neki izvoli, pa dođe ovamo. Ovo baci sve, napravi taj FNS, Ivane. Ovo također baci, ovo rasporedi i da, savršen inventory. Znate i da me opominjete oko inventorija, kako ne čistim inventory, evo izvolite ljudi za vas, sve. Ajmo ovdje da vidimo šta se događa. Otključat ćemo to i da vidimo ovdje šta ćemo napraviti. Okej, da, još jedan diamond, ovo volim, to volim da vidim. To volim vidjeti i... A da, ja imam bow enchant preko, ali samo 5 strela, to je opet jako malo i jako loše. Daj mi gold, treba mi. Sad kad bi u ovom svakom chestu bio po gold, ja bi imao fine stvari.
fine stvari, diamond, daj mi još jedan diamond pa da napravim boots, će biti stvarno super. Okej, okay. Ajmo. Fishing može. Oh my god. Neću kupiti ovaj chestplate, neko će valjda već dolaziti. Tačnije, neće niko dolaziti, nadam se. Knockback, sharpness, može. Sila iz dola, Ivane. Mada treba sam, glup sam jako. Čekaj bre malo, ćemo mi da senčamo, da caklimo. Mislim da bi mogli iskreno. 1, 2, 3, 4, preako. Nećemo projectile. Nećemo ni ovdje projectile. Svuda je projectile, jel? Mislim je lik ovdje stoji unbreaking. Bolje unbreaking nego projectile. Dobro. Protection. Protection, full prot smo i caklimo se žešći. Okej. Mislim da je lik ovdje. Mislim da jeste. Znao sam. Okej. Dolazi vam. Ima srce i po. Ne. Juri ga. Juri ga, Ivane. Okej. Kako mi pobeže tako? Ali je dosadan s ovim TNT-em. Ti si mrtav. OMG, kako te nisam ubio, cavuljo. Ja ne mogu da veram. Kako se izvuče cavuljice mala, još nemam više strela, prejako. Vidi ga, još će me kaktus ubiti, već preta omrš. Sačekat ćemo mi njega ovdje. Deathmatch je sad. Silozi. Vidi me, bolesnik. Jebem te bolesnog. Mrš tamo. Nije veda tim ovo. Nije. Da, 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 sad ti imaš Diamond Sword Enchant. Mrš tamo bre. Mrš. Alci ga. Alci ga, buraz. GG's. I otišli stvari. Amg. E tako. To volim. To volim, 1v1 smo, ajmo, originali smo se do kraja, dođi brate moj, koliko imamo strela? Imamo FNS, daj FNS malo da se tu sredimo. I will won. Pulse don't hack. Tako, nemoj hackovati, to je to. Pulse nemoj, molim te nemoj. Please. Can you not pulse? Molim te bratići. A, da ga zapalim. Šta namješta? Trade, pizvoli. Piši mami svojoj, majmune mali, i kakvoj materi svojoj. Da, da, da. Smej se, bolesniku. Dođi, dođi. Pogodak. Imam dve strela, evo lako. Dajmo taj hit. Tako. Šta hoćeš?
OMG, dođi, dođi bolesniku, dođi. Tako. OMG. Nemoguće. Nemoj jesti. Ima srce. Ima srce. Ima srce. Posljednji hit. Nije baš posljednji. Nije posljednji hit. Nije. Imamo još minut. Fajtaj me bolesniku mali. Nećemo uspjeti. Možda hoćemo. OMG. OMG, kako si izvuku. Mrtvaku mali. OMG. Jovan. OMG. What? Šta hoće? Tako je. Doviđenja, prijatno. Tako da ljudi, ja se nadam da ste uživali u još jednom Minecraft videu. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Budite mi dobri pozdravljeni. Volim vas sve ljudi i do sljedećeg klipa. Uživajte.